Снимам. Не бери бари. Снимаш. Ай, чекай. Не бери бари. Стал туиза, сам не за мою бару. Могу. Рез. Кто там? Ты снимал, ты меня снимал. Може, може ням. Ала-ла-ла-ла-ла. Може ням, чек. Evo bane, evo ti, čep. Evo, od baneta jedan. Od baneta na bane mona, evo. Bane? Ja bolje napijem. Da, na bane mona, skoči. Uuu, kak je seksi čovjek, je. Ljudi, čep! Znajte sam pravi čep. Je bilo dobro, je? Ja ću baciti muziku unutra. A? Muziku. Je bilo dobro spasenje. Sad tu iz opet. Ali maši glasove, samo muziku. E, mogu. Ili osjeći ono u okre, tajnu glavu. Ajde ono, ta, to si. Petrljev. Dobro. Loše ljudi, loše. Evo da skrivim za vaš patku. E, sebe malo snimi. Sanderman. E, snimo stvarno to, ko je. Kameraman, sve da. Vane, izlo. Vane, izlo. Vane, izlo. Vane, izlo. Vane, izlo. Wow! E, moje ljude, čaka, sad glupo. Je bilo dobro, ne? E, možeš sad sviđa. Ljudi, je bilo dobro. E, haj. I sad se mi nam ide. Isa, evo, papuče. Ljudi, vidite, šta je ispalo Andrej. Ljudi, vidite, šta je Andrej ispalo. A se to vidi, čeć. Se mi nam ide ispalo. Sam ti rekao da ću se rasiti. Da. Sunce se rađa u mojim očima, život se budi na tvojim usnama. A nećemo sa, ne da mi se. Može jedna ljepota. Meni se igra, bo, kak?